Prestolonaslednik Aleksandar i princeza Katarina Karađorđević primili su u Belom dvoru 1200 mališana iz socijalno ugroženih kategorija. Deca bez roditeljskog staranja, romska deca, izbjeglice i deca sa invaliditetom starosti od 3 do 12 godina već 15. godinu zaredom gosti su Belog dvora pred božićne praznike. Deca su uživala u priredbi, deda mrazu, a podeljeni su im i paketići. Ja sam vrlo srećna da ima čensa svake godina, da ima puno igreće za naša deca, da oni su zna da kad dođe ovde nije samo naša kuća, to je kuća za naša deca. Deca treba da osjećam sigurna. Deca je naša budućnost i ovo deca treba da ima puno ljubav. Kad dođe ovde, Privo je naša ljubav i posle je igrecki. Zato ne mogu da kupim ljubav. Ljubav je od srca.